Господине Бабич, скоро една година сте во Битола, на почетокот од 2020-та пристигнавте, оставивте една апсолутно необична година, ковид-кризата ја одбележа ракометната 2020-та. Како беше да се приспособите, да играте толку многу ретко и да се обидете да останете екипирани и здрави? Па, тешко е то дефинирати и ставити у едну реченицу, але верувам да имамо одличан тим луѓи, моих сурадника и одлични играчи кои се разумели у кој се ситуација налазе. Градили смо меѓулудски односе, пробали држати кроз те односе пре свега јам ментални интензитет, да не изгубимо фокус на играње, јер смо играли јако ријетко. И данас би могао реч да смо стварно показали еден добар карактер и едну добру ментална агилност и успели се фокусирати на наш рад кој е био јако специфичен и тежак од кога сам ја дошао у клуб овде. Меѓутим, ево, сажео би то једно да су играчи одлично реагирали и да ми за себе имамо ипак једну добру годину рада. Збор два за вашиот план на подготовки во месец јануари. Ако игравте малку во вториот дел од 2020-та, планирано е да се игра фреквентно и тоа на три фронта оваа полусезона? Па биће страховито изазовно. Прије свега, мислим, и у коначници игра се за првенство и куп на крају године, тако да ја се стварно весели, едва чекам да то се почне и добро е да имамо више утакмица, имамо широки кадар, имамо играче кои су мање играли, кои ће сигурно добити своју прилику и шансу да покажу своје квалитете. Бити ће тешко и физички и психички, меѓутим ја верувам да смо ми сви способни да можемо то издржати и да ће играчи, као што сам већ рекао, који су мање играли, добити своју прилику и да ћемо ми на крају године ипак бити сви сретни и задоволни. И ја спортски то и као тренер очекујем да освојимо бар један трофеј, да се радујемо и да наставимо далје радити. Збор два за планот на подготовки, како ќе го минете јануари? Па ми смо планирали да идемо у Истру, то ќемо дефинитивно одгодити, јер имамо проблеме, не можемо играти ни са Нексеом. Момчади из Словенија не желе да долазе у Истру због ковида. Право ќемо направити едну реорганизацију, ако успемо да ипак ми одемо у Целје, да одиграмо једну утакмицу у 48 сати кад извадимо тестове, да се спустимо према Загребу, да одиграмо едну претеску утакмицу у Загребу и још едну претеску утакмицу са Великом Горицом, тако да та турнеја од 5 или 6 дана да одиграмо 2 тешке утакмице сигурно и едну мало лакшу и да се вратимо овде и да играмо са македонским тимовима кои ће у меѓувремену већ почети припреме. Дакле, ја очекам да ћемо одиграти 6 утакмица прије него што почнемо играти СХ Лигу прво коло са Загребом и да уђемо у један такмичарски ритам и кој ќе, наравно, потрајат тако кроз цијелу полусезону, односно сезону до краја.